Slobodan Cagić je i dalje kod sela Slatina i prati imali nekih novih informacija. Reći nam dakle više detalja o današnjem padu aviona. Slobodane? U ovom trenutku, pošto je uviđaj, razume se, još u toku, nisu poznate konkretne okolnosti kako je došlo do današnje nesreće vojnog aviona ovde u ataru sela Slatina na teritoriji opštine Šabac, a ne UP, kako je prvobitno bilo objavljeno. Ono što je poznato, to je dakle da su u nesreći stradala oba pilota koje su se nalazili u avionu. To su bili potpukovnik Nenad Ćulibrk iz komande ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane i kapetan Dragan Pandurović iz 252. školsko-trenažne eskadrile 204. brigade ratnog vazduhoplovstva. Dakle, nesreća se dogodila danas u 10 sati i 30 minuta i to je prva nesreća u ratnom vazduhoplovstvu Vojske Srbije još od pada helikoptera Mi-17 2015. godine 13. marta u blizini Beogradskog aerodroma kada je stradala posada i putnici koji su bili u tom avionu, koji su dakle prevozili bolesnu bebu iz Raške. Ovaj avion Super Galeb G4 je inače poslednji proizvod jugoslovenske avioindustrije za vojne potrebe i bio je u naoružanju, odnosno u pogonu još Jugoslovenske narodne armije od 1985. godine. Proizvedeno ih je ukupno 85, to je jedan lakši lovac bombarder koji je takođe imao i svoju školsko-trenažnu verziju i upravo je takav školsko-trenažni avion sa dva sedišta za dva pilota, pilota instruktora i pilota učenika, danas i pao ovde u selu Slatini. Poslednja nesreća ovog aviona G4 dogodila se 2008. godine kada je u blizini aerodroma Batjanica kod Beograda takođe tokom školsko-trenažnog leta nastradao pukovnik Ivan Knaus. Da se vratimo na lice mesta, ovde su trenutno ministar odbrane Zoran Đorđević, načelnik generalštaba Vojske Srbije general Ljubiša Diković, komandant ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane general Ranko Živak. Očekujemo da će se uskoro neko od njih i obratiti brojnim novinarskim ekipama koje se nalaze na licu mesta. A mi smo, čim smo došli u selo Slatina, uspeli da snimimo svedočenje jednog meštanina koji je direktno video šta se događalo sa avionom G4 tokom njegovog pada, pa predlažem da to sada i pogledamo. Pa bio sam na dvorištu kod svoje kuće i čuo sam avion kad je naglo nadleteo i kada je došao nad moje dvorište počeo je da se prevrće. Kabina dole, a točkovi gore. Prilikom preleta preko onog jablana prevrnuo je se načisto. Posle dve sekunde čuo je se udar i veliki plamen. Znači, avion nije goreo u vazduhu? Ne, avion, da, avion nije goreo u vazduhu, jer sam ga video, pošto je se prevrtao sa svih strana. Nisko je dosta bio, i tako da sam video avion sa svih strana. Nigde nije goreo, niti je kakvi dim bio. Avion je samo kad je udario, onda je ogroman plamen bio i posle toga dim. Veliki, nisam znao gdje je pao. Saznao sam posle par minuta da je pao u Milete Mladenovića. Snemalo dvorište i zaranila od 20 metara. Tu je se i zapalio. Ali srećom niko na kuni je povređen? Nije niko povređen. Čak kod tog čoveka nije bio niko ni kući. Da su bili u gradu svi. A da li se inače ovde iznad ovih sela redovno obavlja letačko? Ne, ja nisam čuo skoro vojni avion ovde da je letao. Skoro nisam.